On je sportista, on može. Da. Ovde neke popredsjedniče, ima više prostora. Da. Ja ne čuju... Nismo, samo tako nismo, izgleda. Nismo, samo tako izgleda. Zbog ugla tako izgleda. Ne, da vam ramu vidite tako dobro. Moram, samo malo priđi dobro. Ne, da. Da, da, da. Ali pusti ga nemoj. Sjajno, sjajno. Tamo iza kuće. Ovo je park Ušće, muzej savremene umetnosti. Ovo ovde ćemo uskoro da čistimo takođe, s te strane da probamo da napravimo nešto slično ovome. Sad smo trebali. Možda čak sad, stara zgrada, stara zgrada, stara zgrada, stara zgrada, da, da, stare zgrade. Na ovom starom tramvajskom zelenu, da, 4 puta smo menjali biznis plan i to na bolje. Pošto pratim ovo, dakle, 4 puta i to, znate koliko je cena kvadrata u ovoj zgradi? 10.000, ne rekao sam. 10.000, da. I 10.000 evra je cena kvadrata. Ovo još ima fazu. I to u sivoj fazi, znači će na 12-13 kg. Ovo će je biti jedina St. Regis branded kula u Evropi. Koja je danas najružnija, nekada je bila prelepa Bauhaus grada. Sad smo našli investitore i sad i one rade, rešavaju, tako da će i taj deo biti popravljen i promenjen. Ali vidiš da smo mi već probili ovamo sa novim bulevarom. Mm-hmm. Vidiš prema sajmu, sve što nije postojalo. Očistili smo ona romska metalu. Šta je bilo prije? Ništa, smetlište. Ovo je samo kako izgleda tržni centar. Ne vidiš mu kraju. Ovde je te glavna kupola. Ovo je najveći trgovni centar u ovom delu. Najveća prodavnica unutra, vlasništvo slovenačke Sportine, Bata Sportina, njegova radnja je najveća. I sve ovo. Smetlište, to je bilo... Grad će se graditi preko 1.100.000 kvadrata, dakle, ogromna... Visina je uvijek ovakva. Jeste, uvijek. To je super visina, ne? Super, to je iznad svih standarda. Pa to je St. Regisov standard.